zanat polako ulazi u fokus, a mislim da i dalekoročno okolnosti mu idu na ruku, jer će veoma brzo naši građani videti kolika je potražnja za zanatom, koliko oni mogu da zarade dobro i koliko će oni da budu i traženi i cenjeni. Onda će to da ide samo po sebi.